Давайте дозовемо локального врача. Помоз Бог, локальний врачу! Бог ти помогу. Pozdrav svete! Dobrodošli u Ark sa Rudijem, Dadom i Macolom, kraljem mesečevih mena, Plime i Joske, gospodarom univerzuma. Prc! Zdravo, Rudi. Zdravo. Šta radimo danas, sine? A danas tražimo misterioznog šamana, jer bi nam je naš kolega Macola izgubio svu pamet, one malo što je imao, skroz je prošvikao, spojio na masu to kompletno. I sad mu treba vibe, mind vibe. Ću ti dam ja tebi mind vibe, znaš? Ha? Ću ti dam ja tebi mind vibe. Jesam te vajpo? Vajpo, bre! Dobra. Uglavnom, kakav je plan? Da idemo. Kakav je plan? Ne znamo gdje je Šaban doma, mi njega moramo sad ići tražiti. Da ga zovemo telefonom. Pa probaj ga nazvati telefonom, brzo javam. Sad čekaj, sad će da vidimo. Pomoz Bog, lokalni vraču! Bog ti pomogao. Kako si danas, vraču naš? Pa evo tu malo... Skupljam neka jaja pa ćemo neki kajganu natrat. Neki čušpajz ili ovak neki... Narkotika. Ovaj, mi bi došli kod tebe malo da se uvoštimo, da nam ispereš mozak s one tvoje mekike i gurabije. Da, čuo sam da tebi treba pod hitno. Jeste! Za tebe... Vacola skroz spojio na masu. Spojio sam na masu, pogoreo sam kolicna. Kužim ja to odmah po govoru, ne treba što meni govoriti. Pa dobro, znači možda dođemo kod tebe da nam središ mozak. Hard reset mu treba. Kako ne, dođe, odradit ćemo to. Evo, sad će da dođemo, treba nešto ti ponesemo. Ma ništa, ajde, ima svega. Da. Narkoberija ima svega. Dobro, ništa će dođemo onda. Ajde. Vi te vraća, di je doma, di da uzemo tako. Jebre vraća, gde ti kuća? Imaš jedan mali otok. Dobro. Imaš drugi veliki otok. Dobro, ima ih mali milion na mapi. E tako je. Dobra. Kad pređeš te otoke, imaš jedan stup u vodi. Na tom, taj stup ti baš izgleda da bi ja trebao biti tamo negdje. I onda kad dođeš tamo, popneš se uz brdo i to ti je tamo negdje. E možeš samo vraću, se taguješ vraću. I to je to, da ti nađemo. Vraću. Ja sam čuo selo pričaju babe po selu da se mora pratit put mrtvih dodova. Put mrtvih dodova. Tako je, tak baba priča. Baba čula od kume. Da. Pa dobro, će dođemo do ujutru. Slušaj ti onda babe. Slušaj ti onda babe pa ćeš kurac naći. Ništa vraću, čujemo se posle, sad će dođemo, će te nađemo nekako. Trudite se. Malo se potrudite. Znači, vreme je da pođemo. No, hajde, pođemo. Če da skinemo ovo glupo jedra, a? Tako je. Vozi, Miško! Ja da vozim. Pa jok, ja ću! Zašto imaš kapetansku kapicu? Ej, to što kaži. Ha! Idemo da nađemo lokalnog šabana. Da nam izvošti mozak i da nam izoštri čula. Nemoj da nam zajebe nešto s mozak, brale. I očisti trijeva. Znači da. Dobro će da se skenjamo! Uuuu, i kustir ćeš dobiti. Sad ću dobijem. Pa nisam znao da to ulazi u cenu. A čuj. Nema veze! Ti skenjaš da ti sva negativna energija izađe. Može. Može, nema veze, ako vrač kaže da je to za dobrobit, može. Ti se čuo s vračom, di mi sad idemo, levo ili desno? Mi bi trebali da ga sobalimo... Vraču. De, levo. Desno. Pravo. Tamo je negde preko puta, majku mu. Na nekoj litici. Valjda. I su veliki i mali... Još levo. Tako je. Ne toliko levo, Rudi!
Motajde, da tu negde. Ne znam gde. Pa tu nas budeš da pucao na stenu. Pa nisam mislio na ostrvo da ideš, bre, Rudi. Da tebi definitivno treba mind wipe više nego meni. U stvari ti će poprljaviš kad ti obriše mozak. Ima se resetujuće, radiš kao Commodore 64. Na 8 bita ima radiš. E, ja mislim da je Šavan tamo negde. Budeš i ti skoro. Da, ja mora se vajpujem, nema. Jel to je tvoj napitak ispravlja ravni tabani? No. Odlično! Tako je, znojeti se tabani. Aaaa, samo da ne vidimo boginju Šivu danas i to je to. Evo ga nas. Aha, stani, šta je ono tamo? Šta je ono tamo, neki raft? Ne, nije. Alo, prej! Malo mind wipe-a, meni ne treba mind wipe-a, nego trebamo da odemo na drugu stranu. Znači, osobali ga. Je, vidiš raft iza tebe, ne vidiš? Motaj levo, motaj levo, ne desno, prej! Levo, majku mu! Još, još, sobaljuj, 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 još levo! Pun krug, sad pravo! Komplikovan ovaj vrač. Mogu se kladim da je namjerno postavio 20 raftova da se zajebavam ovde do uveče. Pa je, da tražimo neko vreme. Samo pravo! Može se desi da je on tamo negde s levu stranu. Da, evo ga neki raft. Da vidimo. Ali ovo nije vračev raft. Da. Nije to vračev raft. Nije. Ćemo tu parkirat pa dalje peške. Može. Može. Tu ću da se parkiramo. Ovo se mogu kladim da ga šnicla stavi ovde. Može u 100 eura. Eto. Znaš kada ću se kladim nikad? Znam. Alo, vrač! Nemam nijako oružje, ne sam ga i ne jebao. Pa nemam nija. Alo, lokalni, mislim da je ovdje, polazi za mnom. Ima jedan veliki stup. I ima jedna litica, znači ako bi ovdje uspjeli da vidimo... Gdje se bre, ljudi? Evo me. Da nije tu negdje lokalni vrač. Mogao bi, mogao bi. Super, još samo treba preplivamo reku. Pa neću ja plivati, idemo po raft. Imaš tim u vodi. Pa nema mnogo, jedan megalodon, ali nije strašan. Pa jeste strašan, jeste strašan. Ne sviđa mi se kak me gleda. Ja vidi jaje. Carbonemus, da li da trpimo ovo jaje? Daćemo lokalnom vraču jaje. Vjerovatno, da. Da ne idemo praznih šaka. A kako si to jaje drpio? Pa lepo, od kornjače, sad će nas sačgiju, mora da bežimo odmah. Kažu da lokalni vrač mnogo voli jaja. Sigurno će ovo da mu bude dobro. Vozi, Rudi. Ajde. Vozi, ide nam dilo. Ovo je dilo, ovaj mali glupan, tupavi. Da. Ajde da nađemo lokalnog vrača. Da mu njemu nadimak nije vračko. Pa ne znam. Ne znam, ne znam. Mogu bi biti s plemena ravnih tabana, onda smo ga najebali. Da. Inače, danas sam našao dva splintera kod mene u garaži. Jel jesi? Jeste. Komad ko zec, 2 kila. Dobro, vraću. Mogao bi da ispališ neku signalnu raketu da možete nađemo. Ne, tu ne, tu nema veze sa vračem. Nema? Ne. Tražimo raft uz obalu. Zadnji put je mora... Ne, dej, ideš uz tu obalu, majku mu jebem! Gde ćeš tamo? Da li ti znaš gde biješ, ja tebe da pitam. Pojma nemam. Vidim. Tako, po kamenju udari. To je mnogo lepo.
Pogledaj ti njega šta radi. Pa di bi ti sad išao? Pa kod Vrača da svozi bre majku mu. Pa evo idemo kod Vrača, idemo. Tražimo raft. Da. Ajde vozi, nema veze. Će nađemo Vrača. Ja, brale, da li će nam u gradu infracrveno? A ne znam, ne znam, mogu bi dobiti ljubičasto, infraljubičasto na jedno oko. Idemo, neke nove talasne dužine kod tebe, a? Au. Ja sam mislio da je ljubičasto ultra, ultra! Im neki balončić iza, si prdno, Rudi. Mode, bože, sačuva. Već pada mrak, čoveče! Super! Će propustimo... A gdje ga je taj vrač? Ne znam. Pustio sam tebe da voziš. A je, bravo ga si pustio. Pa da. Orijentacija ti jača strana, zato i treba vajpeš mozak. Ne ve, sad ništa, nego vozi tamo i čuti. Mora da ga nađemo jer će se stradati guzice. A jao, ajme, ajme. Ajde ja gledam mapu i navodim te. Vrač bi trebao da bude preko puta onog tvog ulaza tamo pa levo negde kad gledaš u mapu. Da. A mi smo otišli Bogu iza Tregera. Ha, gledaj, nije lako naći vrač. Jeste, ali kažu da ovaj napitak ne sme da se pije po punom mesecu. Jer možda ostaneš blago letardiran i da možete levelaš duže od levela 3. Pa ja. Jeste. Što znači nema mini forđa za tebe. Ajme, majko. Ko zakasniš. Da. O, svemoćni mani tu! Šapke! Šta kaže mapa? Mapa kaže da smo blizu tvog ostrva, a on bi trebao da bude tu negde. Tvoje ostrvo je tamo. Još pravo dole je on. Tamo na onoj obali, pravo dole je on negde, sigurno. A? Pazi na kamenje! Odlično. Kom ja pričam? Znači ideš iza tog ostrva tamo, ne na vulkansko, nego ideš levo ovde. Ta tu obala, tu je on negde. Znači ne malo ostrvo, nego obala iza. Jel tu ten? Tu da, samo vozi uz obalu. Kornjače se bio s nekog, a ja imam jaje od kornjače. Krenuli smo bez oružja, krenuli smo bez bakli. Totalno smo moderni, mačko, da znaš. O Bože. Evo ga stena usred vode. Jeste. I sad piči tuda, tuda pravo idi. Uz obalu on bi trebao da bude na krošnjama gore drveća. Stani! Nije ono kuća. To? Nije. Voz dalje, nastavi. Tu ta obala levo, majku mu drudi. Levo. Gde ćeš na more, bre? Tu ga traži negde. Da vidimo. Šta je ništa od signalne rakete, jeli vraču? Au, vidi neka kula stračara gore. Evo ga! Našli smo, evo ga i raft. I taj će nam vršava po mozak, super! Ništa, dalje idemo će pješke. Stani, vidim neku kutiju. Gde si? Stani! Treba nam baklja. Gde si otišao? Ja ovo iza tebe sam trčem. Otkud neka... ta ptice? Ne znam. Ajmo! Sajte, ljudi. Evo, tu sam. Trčem. Kak je su? Aha! I evo ga svemoćni vrač! O, vrače! Pomoz Bog vraču! Ovo nas kulira, brate. Neće da priča s nama dok ne dođemo do gore. Neće. Ajmo, gde da idemo, Rudi? Ajde. Uda. Pa ne znam. Pa misli da ja znam. Pa da, pa ja se snalazim po moru, a nisam ja baš. Ne. A ja mislim da ne bi mogla tu. Ne misliš da mora da ima s drugu stranu?
Pa, rekao mi se. Treba da. Sam i dobacaš da ponesem lepo, da mu pozvodimo na vrata s donje strane. Jel? Da viš kako bi se javio, brate. Da, vidi ti, ovo celo postrojenje ovdje ima, jebat. Pa. E, može, putem gore. Ajmo ovuda. Trči, bre! Da vidimo. Aha! Otvorite se, behemonska vrata! Alo! Kuc, kuc, kuc. O, svemoćni vraču. Din don, din don. Pomoz Bog! Pomoz Bog, vraču. Bog vam pomogao. Je, možda uđemo? Može, može. Prično sam siguran da će ovdje da umrem od smrta ako stanemo napolje. Ovo ti je garantirano. E, kako velelepno zdanje ovdje. Da, vidi ga, trepo me ko Vlad Tepeš. O, krv ti jebem! Ne diraj, ne idi blizu, makni se. Izvini, vraču. O! Smrdite na ljude. Smrdimo na ljude. Mi smo ti najveće bludnici grada Chicago, vid mi šešir. Sa ko Al Capone. Nego vraču, da mi pređemo na stvar. Mi smo došli da nam resetuješ mozak. Tako je. Ovaj ispujio na masu, ja sam pogoreo ko licna. Možem, možem, možem. A da zatvorimo ova vrata ili to za bežaniju? To će se samo kasnije odigrati. Dobro vraču, šta treba da radimo? Rudi. Polako. Ajde, dođite za mnom. Polako. Ajde Rudi, ajde ti prvi. To ja prvi. Ko će prvi? Pa ti ćeš prvi da se uvoštiš! Vacola je prvi, on je prvi. Ne, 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 ja držim baklju. Polazi bre kod vrača, nismo došli. Šta se vi bojite? Šta ja prvi? Samo trenutak vraču. Polazi bre tamo bre. Smo došli za džabe ovdje bre. Ti prvi, ti prvi. A ti ja snimam, ti ako umreš. Ti ako čorneš, ja ću to sve da snimim. Ti ne snimaš ništa, bre, idi tamo. Neće ja ništa. Ajde će da nam sprži mozak skroz, bit će da mislim. Evo vraču, došli smo. A? Šta si ovog preparirao, a? Zgodan je. Evo vraču, došli smo. Pa Rudi će prvi, on je plavi. Pa što ja prvi? Zato što on nema pantalone, a mene stra. Rudi će prvi, a? Da. Ajmo, drvo, kamen. Nema drvo, kamen ulazi tamo te puknem s bakljom u glavu. Ajmo. Polazi! Rudi će prvi, a? Jeste. Ajde ti se lijepo ovdje sjedni i pričekaj. Da, evo. Evo, izgubio si, ajde ti ideš prvi. Ne, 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 ja sam seo i čekam s baklju u ruci. Ugasi tu baklju. Evo odmah. Izvinjavam se. Joj, zaboravio sam novčanik, evo sad ću ja natrag. Mislim da si ti na redu. Ajde, ulazi. Samo sekund vraču. Ulazi. Sve ti jebe bezobrazno! Ulazi. Evo, gdje treba da uđem vraču? Ovdje, kroz ova vrata. Gdje su vrata? Ne vidim ništa, slepo sam. Aha. Evo me, ušao sam. Šta sad? Sad? Da. Ne vidim ništa, mrak je! Jama, jama, vraču. Jama, jama, jama. Šta će ti to ljaga? Jama, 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 jama. Jama, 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 jama. Jama, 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 jama. Oj, blesam! Jama, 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 jama. Nema u glavu, vraču! Boli! Jama, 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 jama. Jama, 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 jama. Jesi spreman? Ja mislim da jesam, malo mi zuju u glavi, vraču. Šta da radim s tim? Ja moram da ga popijem. Popi ga. Uzmi ga tijelo. A ne, sve bi otišlo. A vraču, šta sad radim? Osjećam se tako nejako. Šta rad? O bože. Ubio je Dodoja na moje oči. Bež napolje, sad će tebe da sačekam. Aj, šta da radim s tim? Jedi to, sirovo. Ozbiljno. Jedi sirovo brzo. Evo, da ga izudaram! E, mora mi kožu udaraj, da jedem. Udaraj ga, nek šprica potepi. I sad treba da se pojede svih 16 komada.
Evo jedan. Pa ja sam vraču. Smanjuje mi se health. Vraču. Ču dobre vraču. Ču dobre. Će da mi da neko nešto bre, ču dobre. Vraču. A ne, umirem, gotov sam. Gotov sam. Nisam gotov. Tačno je stalo pred kraj milimetar. O, sveti vraču, sveti je ben bezobrazno, kako si pametan. Kako je to bilo promišljeno, imaš... Maršman. Evo idem, izvini vraču, izvini, izvini. Idi sad ti, Rudi. Jel moram? Idi, idi, idi. Ja sam zaboravio novčarik. Za ovoga nema nade. Idi tamo. Ješte da vas ne vidim, sasnit ću vas ko svinja masno krpi. Ne, nema ništa u Krišteru da mu pokradem. Ješte van. A Rudi ti... Nešto si otvira, što? Pa... Pa vraču! Evo imam nešto za tebe da ti dam. Izvoli, kao znak zahvalnosti, jedno jaje. Čuli smo da mnogo voliš jaja. Doduše ne znamo kakva, ali... Evo, kao znak zahvalnosti, da ga uzmeš. Mislim, jaje. Če da uzmeš jaje, vraču? Vraču? Če da uzmeš jaje, bre? Ne? Možda moraš pozvoniti. Vidi kako se sprema. A ti nisi majpo? Uglavnom, vraču, hvala ti što smo vidi, Rudi, će da begamo mi odavde. Aha. Da. Bolje, beži. Hvala ti, vraču, svemoćni, i mi sad moramo da idemo. Bežmo odavde, bežte noge da vas ne userem. Ali pazi, vraču. Pazi, vraču. Ako ovaj sad nije resetiran, ako bude još spojen na masu, vraćat ćeš sve pare. Skupa s jajetom. Jel se čuo, gde je vrač? Vrač nas ne čuje više koliko se ja vidio, a? Halo vrač. Halo vraču! Ne, ne, nas vrač ne čuo. Pa gde si vrač? Ajde begamo dok nas ne uništi, bre! Šta radiš to? Zatvori unutra. Au, au. Au. Nemoj vraću, molimo te. Rudi! To. Bežte noge da vas ne userem. I sinovi moji moćni rangeri, to bi bilo sve za ovu epizodu. Ako vam se video, svidio lajkujte, ako ne idemo radite ništa. Pala sa dole, nije dugme za dan lodi, ljube vas Dado, Rudi i Macola. Ćao, čao! Ćao, čao! Gdje reći Macola, je li ti bolje? Bolje mi, sve mi nešto crveno pred oči. Au, guzice. Au.